ekipa koja je ove godine napravila tri zapažena rezultata u grupi seniora, od kojih je svakako najdraži ovaj rezultat za region 8, gde su postigli rezultat od 13 časova, 30 minuta, a ovaj golub koga držim u ruci je letao 14.48, tako da mi je, znači, mnogo drag. Takođe za Srbiju je letao 14.40 i treću za društvo je letao 12 i nešto kad je bio u uzlaznoj putanji. Inače, za region, ovde je još jedan moj ljubimac od mog druga poreklo Sibeta, koji je na 16 sati sleteo na zgradu, tako da nije mogao da uđe u zapisnik, imao bi preko 14 sati. Ali najveći, znači, do sada rezultat u mojoj karijeri. Svaka godina je bila uzlazna, već nekoliko godina pričamo o tome i svaki put se dešava pomak. Sa tim rezultatom, znači u regionu 8, zauzeo sam visoko drugo mesto i pobedio mnoge velike odgajivače. Znači, mogu da pohvalim da je region 8 jedan od najvećih regiona u Srbiji, gde su sve sami lavovi od takmičara. Znači, ovo je bio jedan golub iz te ekipe, a ovo je ostala ekipa koja je takođe letela u ove druge utakmice, tako da sledeću godinu takođe čekaju kao zapete puške i nadam se da će ostvariti takođe zapažene rezultate. Ovo je taj crni mavijan koji je, znači, iz kombinacije sa mojim drugom Perom Sibetom. On je prošle godine bio zlatna alka i nosila zlatne alke. Ove godine, znači, ima dva rezultata dvocifrena, jedan 13-13, jedan ima 12 i nešto, i tada za region je, znači, na 16. satu sleteo na zgradu. Nisam spavao te noći, ujutru sam se probudio, on je već u pola pet preletao ovde na Golubarnik. Ovo je takođe golub, vrhunski letač koji do sada ima 10 dvocifrenih rezultata. Ove godine je za Srbiju zanoćio, a za region je sišao na 13.30 i nešto, nisam siguran tačno, ali je za region zanoćio i to mu je bio bi mu, znači, 11. dvocifren rezultat. On je takođe iz saradnje moji neki špilerasti, takozvane kiseline Peckava ženka koja je u Nišu kod Ice, i moj drug Zoran Kotunja iz Radinca, koga takođe pozdravljam. To je saradnja, znači, njegova i moja, što još jednom dokazuje da pravi golubari i odgajivači kad imaju neku saradnju, iskrenu i pravu, ima pomaka, znači, u rezultatima. Tri su mi goluba zanoćila za Srbiju, tri moja ljubimca. Znam da mnogi golubari gledaju emisiju i ovom prilikom, znači, ja sam putem Facebooka bio dao neke oglase da hoću da nagradim poštenog nalazača ukoliko nađe tog goluba. Inače, broj tog goluba je 532.357. Jedan beloperi mavijan, za koga ne znam šta bih dao. Znači, golub koji je letao mnogo, mnogo. Šteta je da propadne i ako se nađe kod koga je. Znači, ovom prilikom bih ga pozdravio. Neka ga leži, ali neka se javi bar da vidimo šta je sa tim golubom. Inače, ovaj je, znači, tada sišao, ali ovaj je zanoćio i nije ušao u plasman. Ovaj golub ovde je takođe preko tih špilerastih. Inače, to je ta linija kad sam ja te prve golube kupio od Zlatka Jovanova, pa sam ih kasnije usavršavao sa sve vrhunskim golubovima i cele Srbije od drugih odgajivača. Znači, ovo je jedan klasičan primjerak tih goluba koji zovu špilerasti i, znači, koji je malo, znači, urađen sa takođe golubovima preko Zorana Kotunje iz Radince. Inače, ovom prilikom mogu da pomenem taj golub što mi fali je takođe saradnja sa jednim vrhunskim golubarom Zlatanom iz Smedereva i, nažalost, njega više nema, a sada je počela da mu leti sestra. Ona nije bila u ekipi, prebacio sam je ovde sada da je pokažem. Znači, ona je ošišana, ovo je mlad golub, juniorče. Ja se, inače, ne takmičim sa juniorima do sada, se nisam takmičio, znači, ona već ovako mlada je ove godine preletela dvocifrene rezultate i sledeće godine, Bože zdravlje, znači, bit će u ekipi seniora. Mogu da se pohvalim samo da, znači,
odgajivačnica ova naša je napravila 5 docifrenih rezultata ove godine. Jer ja sam napravio 3. Čerka takođe je za region napravila, što je moj veliki uspeh, 10 i 15 minuta i zauzela 15. 16. mesto. To je znači prvi put u njenoj karijeri. A takođe me je pobedila u udruženju, što mi je drago, znači da izgubim od svog naslednika, znači ove godine napravila 11 sati i 10 minuta i ima zlatnu alku za društvo 13-15. Što je znači moja najveća nagrada i moj najveći uspeh i želja mi se ostvarila, znači da ima znači naslednika u ovom sportu gde sve manje mladi se time bave. Evo sada se nalazimo u mom priplodu, malo čas smo pokazali znači golubove, letačku ekipu koja je letela, znači to je mlada ptica. To su golubovi u poreklu, znači što ih mi zovemo ti špilarasti i kobrani. U poreklu, u pozadini su znači saradnja sa Jovanov Zlatko Pegavi iz Pančeva. To je ćerka znači od te špilaraste ženke koja je ostavila znači u mom priplodu i u mnogim drugim golubarnicima mnogo tragova. Znači sada već svodimo utiske i nalazimo se u ovom mom, bez skromnosti reći, salonu i polako počinjemo da parimo golubove. Ovde se vide znači ženke sad pustam, zauzeli su mužjaci svoje mesto i polako se vraćaju. Uglavnom se vraćaju isti parovi. Znači moja najveća saradnja i uspeh u pomaku golubarstvu je znači sa Zlatkom, sa pomenem prijatelja Peru Sibeta iz Zemuna, pomenuo sam Zlatana iz Smedereva, Zorana Kotunju iz Radinca i ovom prilikom isto moram da pozdravim i Rašu iz Sremčice, mog velikog prijatelja takođe. Mislim da neću nekog zaboraviti, a ovi golubovi su leteli znači kod mojih prijatelja koji su prisutni ovde na ovom zatvaranju, da kažem, sezoni, otvaranju nove u Kostolcu kod mog druga Vlada Dovatova koji je napravio ove godine prve pomake i docifrene rezultate, pa su leteli u Božovicu, pa u Beogradu, pa u mnogim drugim gradovima, znači i pokazali su da na svim terenima mogu da lete. Znači, najbolji parovi ovde se vraćaju, znači pare se ponovo i neka moja logika je stvari da neću da ih rasparim dok se god izvode. Znači njihova deca se samo ukrštaju u srodstvu i svi golubovi su u krvnom srodstvu. Znači uglavnom kao što se da videti da su svi slični, da su svi isti. Cilj je da budu sve, znači i dalje da očuvamo tu liniju golubova. Sada bih pokazao znači određene parove koji su to. Znači ova ženka kod mene, to je ta ćerka od špilaraste, ona je parena ovde s jednim mužjakom. To je saradnja sa Zlatanom iz Smedereva, koji je sin od njegovog tog čuvenog goluba Jesenji. I znači to se pokazalo izuzetno kvalitetno. Malo čas sam pomenuo da je njihov taj sin, koji mi je imao više od 10 dostignutih rezultata za Srbiju zanoćio i neki moj veliki ljubimac je bio, nije sutradan se nije vratio. Znači za sledeću godinu potrudit ću se da opravdam znači te rezultate, da popravimo šta možemo da popravimo, mada je to leteća stvar, ništa nećemo da pretenciozno pretimo i da pravimo. Znači svaki dvocifren rezultat u golubarstvu je veliki, pogotovo za ove velike utakmice. To je taj Lisko, moj čuveni golub koji ima ukupno 15 rezultata i njegov jedan sin je leteo kod Jelene, jedan je leteo junior ove godine već, on je prošle godine znači u priplod ubačen i za njega znači više neće biti nerviranja da neće da sleti. Znači, a njegov inače otac se takođe nalazi u ovom odelenju, vam u drugom. Znači još uvek moj tata u priplodu, a takođe i on. Znači ovde smo se okupili povodom uspešne sezone takmičarske koju smo ostvarili, znači ja, Milić Ivan i moja ćerka Jelena. Znači napravili smo ukupno 10 rezultata, od toga su 5 dvocifrena rezultata kao što sam pomenuo. 3 su moja seniorska, Jelena ima 2 i jedan juniorski. Dva najdraža rezultata su mi ovaj 13,5 sati za region i Ivan što je napravio 10.47 i treći je za region Beograda, što takođe nije mala stvar, zadnji golub na 13.20. Znači 13.33.
tu smo na završetku jedne uspešne sezone, što je Vladan rekao. Znači, golubovi pokazuju da koliko vrede i koliko mogu. Naravno, idemo ka boljem svake godine. Evo, ove godine imamo zajedno tu 10 i više od 10 rezultata. Znači, uspešni dvocifreni su postali, da kažemo, svakodnevnica. Bez toga ne puštamo utakmicu. Možda ja nisam skroman i kažu ljudi malo preterujem, ali svaka utakmica je završila dvocifrenim rezultatom. Naravno, idemo ka boljem. Čekaju nas nove godine i nadam se u sledećoj godini da i mi zagazimo tu sad. Ljudi već prave 15 sati. Ja mislim da nam je to tu samo malo sreće da imamo da nam slete ti ljubimci i ti golubovi koji odrađuju taj ceo dan. Ovo je sada ovde ekipa mladih golubova juniora, znači od ove godine, koji su probrani. Znači, vrhunski letovi su bili u treninzima i ovo je ta neka mlada snaga koja će do godine da popuni onu ekipu tamo što ste videli seniora. I nadam se da će da opravdaju poverenja, jer su to takođe sve braće i sestre, polubraće, kao što vidite, od ovih matori golubova, a možda će i da zamene njih da se povuku u priplod. Jer kvalitet ovih golubova je u tome što se dalje pare u trećoj generaciji, u četvrtoj i u petoj, daju sve bolje i bolje potomke i ne gube na kvalitetu. Sve ove uspehe i te zapažene rezultate i sve ovo što ste videli ovde, teško bi održavao, znači da nemam podršku cele porodice, znači od svoje supruge, znači svoje dve ćerke, Ćaleta, stare bake. Znači, svi, kad ja u mom odsustvu, svi, znači, hoće da nahrane golubove, svi hoće da urade ono što im ja prenesem i tako da bez podrške, znači, porodice, teško može da se postane uspešan u bilo čemu, a još teže u golubarstvu.